ovo mnogo znači, zato što oni imaju skroz drugačiju kulturu i skroz drugačije ponašanje i vaspitanje i nama mnogo znači da upoznajemo druge kulture, a pogotovo inače zbog jezika, to nam previše znači, to je najbitnije. A što se tiče prijateljstva, to je naravno uvek, odnosno nikada nije malo da se sklope nova prijateljstva, pogotovo tako širokih razmera. Tek su počeli, pošto su ovde tek dva dana, ali juče smo videli okolinu i centar grada.